Video igre su se poslednjih godina od sredstva za zabavu i ispunjavanje dokolice transformisale u važan činilac socijalizacije i razvoja dece, kome oni posvećuju dosta vremena. Nekako to samopouzdanje im se gradi upravo na tom nivou koliko su prešli igrica, to je koliko nivoa igrice neke su prešle, koliko su uspeli da ostvare. Znači, tako da se prilično i ta komunikacija vrti upravo, su je zasnovana na temi igrica. Neograničeno igranje video igara i nasilni sadržaj istih negativno utiču po fizički i psihološki razvoj deteta. One njima negde pružaju bukvalno model kako oni da se ponašaju u realnom životu i oni preuzimaju taj model ponašanja i na taj način rešavaju stvari u realnom životu, odnosno na agresivan način. Pitali smo četvrtake koliko često i koje video igrice igraju. Čim dođem iz škole igram igrice. Kad stignem, uradim domać i sedam da igram igrice. Znači često, a koliko je to dnevno? Sat, dva ili više? Pa sat, dva, tri, tako. Tri sata. Koje ti video igrice igraš? Pa sportske, najveće, pa malo i pucačine i GTA i to je to. Preko vikenda samo igram. Preko nedelje ne stižeš od školskih obaveza? Pa i stižem i tazi. Koje igrice ti najčešće igraš? Igram neke na telefonu, sportske, igram neke strategije. Igram igrice na kompjuteru i po sat vremena. To si sama sebi tako odredila ili roditelji dali neko ograničenje? Pa sam. Kada bi ti neko oduzeo telefon, računar, znači sve gde imaš te video igrice na dan, dva, tri ili pet, da li bi mogao bez njih? Pa mogao bi tako, da mogao. Kada bi tebi neko uzeo telefon, računar, tablet, gde imaš te igrice na nekoliko dana, da li bi mogla bez njih? Mogla bi. Kada se javi sindrom zavisnosti, detetu nikako ne sme da se potpuno ukine igranje igara. E onda imamo drugi problem, roditelji koji pokušavaju tako restriktivno da urade, onda dođu dete, tu se javljaju ideje o samoubistvu, detetu se javljaju ideje o, s druge strane, o samopovređivanju. Vreme provedeno uz video igre treba postepeno smanjivati i odvikavanje traje najmanje godinu dana.